Rame uz rame sa profesionalnim horovima iz gotovo cele Evrope, hor Doma kulture takmičio se na festivalu u Makedoniji. Osvojili su treće mesto. Nagradu, kažu, nisu očekivali. Žiri eminentnih stručnjaka ocenjivao je intonaciju, ritam, dikciju, izvođenje određenog muzičkog stila i scenski nastup. I žiri je pre svega pohvalio disciplinu na sceni i pohvalio je izgled njihov na sceni, jer smo imali, mogu da kažem, skoro najlepšu uniformu na čitavom festivalu i njihov odnos prema meni, odnos dirigenta i hora je nešto što su jako pohvalili, zato što su oni reagovali na ruku odlično i imali su odličnu interakciju s publikom. Festival je bio i prilika da se nauči nešto novo i uspostavi saradnja sa drugim horovima. I suština je valjda bila to festivala, da se dirigenti međusobno upoznaju, da možemo da razmenimo iskustva, da razmenimo partiture, da prosto razgovaramo o načinu rada sa horom, o metodologiji, o onome što je važno, o onome što nije važno i o nekakvim stvarima koje, prosto znate, kad ste vi sa svojim ansamblom toliko vremena, možda neke stvari previdite. Možda vam neke stvari negde se naviknete na to, jednostavno to škripi, ali kad dođe drugi kolega koji će možda da primeti nešto što vi niste, onda vi na taj način stavlja do znanja šta je to što ste negde propustili da uradite. Nagrada je podstrek da se radi više i bolje, kaže Nikolićeva. Planiraju učešće i na drugim takmičarskim festivalima.